Ja sam došao 99. godine i juna meseca, sa majkom sam se iselio iz Uroševca. Živeo sam u gradu do 99. godine. Posle toga smo došli ovde u kolektivnom centru Junior na Brezovici, gde smo živeli do pre nekih 3 dana. Znači, dao je Bog da se posle 21. godine iz kolektivnog centra iz 12 kvadrata preselimo u stanove 70 kvadrata. 99. godine sam došao s majkom, 2004. godine sam se oženio ovde, u kolektivnom centru. Sada imam suprugu i dvoje dece, majka je umeđu vremenu preminula. I tako. Koliko za vas je znači ovako jedan stan, to što ste dobili? Pa, verujte da nam mnogo znači. Iz uslova kojih smo bili dole 12 kvadrata, pa smo imali problema sa strujom. Naplaćivali su nam industrijsku struju, pa smo imali po mesec dana da nemamo struje, voda, nema tople vode, sad je vrh, znači iz nešto najgoreg dođete u nešto najlepše.